dete kada krenu u prvi razred osnovne škole, većina dece, 99% dece, oni su srećni. Oni vole školu, oni vole svog učitelja i učiteljicu, oni gledaju njih kao bogove. Nose one teške torbe, dolaze u školu, ništa im nije teško. Ali već negde u trećem razredu počinje otpor prema školi kod 30% dece. U starijim razredima i više. Zašto počinje taj otpor negde u trećem razredu? Zašto ih teraju, verovatno, da uče na pamet sve. Pa, mi smo došli, odgovor leži u medicini. Da. Dete, zamislite, dete ima pesmicu 9 strofa u trećem razredu, svako može da se seti svog detinjstva ili svog deteta. Dete koji ima pesmicu 9 strofa, i ako recimo treći čas odgovara tu pesmicu, pa šta mislite, ide li to dete na odmor da se strči ili sedi u učionici i još jednom, dva ili tri puta ponavlja tu pesmicu? A gde je i ostalo gradivo koje je? Savesno dete ostaje u učionici da ponovi pesmicu, a ono dece koje su manje savesne, oni izađu u dvorište, znaju da će dobiti dvojku ili trojku, pa će i mama ići da se svađa za ocenu, ali ono savesno dete, onog momenta dok ponavlja tu pesmicu i dok čeka učiteljicu, ima puls preko 120 pa i 140. Imaju lupanje ovih karotidnih arterija, lupim srce u grudima. Kod većine dece postoji znojenje dlanova i čak i bolovi u stomaku, mučnina, da ne kažem da neka deca dobiju proliv. Znači, jedan akutni stres doživljavaju jednom nedeljno, dva put nedeljno. I onda dete vidi, pošto je taj akutni stres jedno neprijatno fiziološko stanje, a oni u školi to stalno doživljavaju i odjednom oni vide da je to nešto što nije prirodno, pa onda više ne vole ni pesmice, ne vole učiteljicu, ne vole školu. Kada dete više ne voli školu, onda ni roditelji ne vole školu, škola postaje noćna mora. Mi smo pokazali u pilot istraživanju u školama gde smo radili da taj problem može da se eliminiše ukoliko dete pravilno uči. A naša deca u Srbiji ne koriste svoj mozak pravilno. Mi recimo imamo trećinu asocijativnih neurona. A mi te neurone i sistem asocijacija uopšte ne koristimo u procesu učenja. Mi u startu eliminišemo trećinu mozga.